Ćao svima! Danas ću s vama podeliti nekoliko savjeta i trikova kako da operete jastuke i da skinete one žute mrlje. Takođe i nekoliko savjeta koji se ja pridržavam i zbog toga uglavnom i nemam mrlje po jastucima. Pa da počnemo. Vreme je da operem jastučnice i jastuke. Prva stvar koju koristim jeste dupla jastučnica i na taj način čuvam jastuke. Ono što je potrebno pre pranja jeste da pogledate etiketu i da vidite prosto kako se ovi jastuci peru, odnosno da ne pogrešite. Ovde kaže na 40 stepeni, dobro. Ukoliko ne znate kako se peru vaši jastuci, onda je najsigurnije da ih operete na 30-40, možda eventualno da dodate i ovako nešto za dezinfekciju. Preko svojih jastuka uvek, kao što rekoh, imam dve navlake, znači ova jedna na kojoj spavam i još jedna. Obe perem, naravno, a kada perem i jastuke, onda ih lepo ovako malo istresem. I sad, ukoliko imate žute mrlje, ja ih nemam jer ih ovako na ovaj način štitim, onda ćete iskoristiti sirće koje ste sipali u neku praznu bočicu. Belo alkoholno sirće, potrebno je da naprskate tu gde imate fleke. Kao što rekoh, ja ih nemam, jer prosto nećete ih ni vi imati ukoliko stavljate dve jastučnice, verujte mi. Onda ćete žute fleke biti na jastučnici, ukoliko ih uopšte bude. Ali u svakom slučaju, ako želite da prosto i osvežite malo i da dezinfikujete, možete da koristite sirće, a možete i hidrogen peroksid. Ako imate baš jake fleke i neće da siđu, sipajte u bočicu onaj Oxy Action ili tako nešto, a možda ima i da se kupi na prskanje, ono za skidanje fleka. Ubacit ću jastuk. Sad, da li vaša mašina može da opere jedan ili dva jastuka ili više? Kod mene može jedan, ako je ovaj manji, ili dva. Ovoga još jedan. I njega ću da naprskam ovim, pošto eto vidite ima nekih flekica. Ovo je bilo super da, ne znam ja od čega je ovo. Moguće da je Teodora nešto crtala, pa da je nekako ovo roze, nemam pojma od čega, ali ajde. Sad ću da skinem ovo, tako što ću da poprskam sirćetom. A uzet ću i malo ovog sapuna, istrljati. Nadam se da će sići ove fleke. Ja ću baciti dva jastuka. Ovaj isto tako nije žut, kao što rekoh, ali svejedno ću ga poprskati malo sirćetom, čisto da ga još malo izbelim, da ga malo dezinfikujem. Nemojte da brinete, ovo sirće se neće osediti. Potrebno je da stavite jastuke u bubanj. Ukoliko želite da se oni onako ne zgrudvaju, da kažem, da ubacite jednu tenisku lopticu, čisto ona će malo da ih onako rastrese. Eto, ubacujem i to. Bacit ću i sodu bikarbonu, jer želim da skroz neutrališe mirise. Soda bikarbona lepo dezinfikuje, čisti, pa evo jednu nepunu šoljicu. Ovako, eto ga između. Bilo bi super da koristite neki blaži deterđent za pranje. Ja koristim ovaj običan koji inače koristim. Stavit ću ovako ceo čep. Ja ću dodati vrlo malo omekšivača. Uključit ću zatim program. Možda imate na svojoj mašini nešto baš specijalno za jastuke, ukoliko nemate, kao i ja. Možete da uključite ovo ručno pranje ili neko ovako blaže, tipa na 40 stepeni, ovo je nešto za neku osetljivu odeću. Spustit ću na 800 obrtaja i uključiti najnormalnije mašinu. Uključit ću i ekstra ispiranje, ali pošto u ovom programu ne mogu to da uradim, morat ću da sačekam da se završi, pa onda dodatno da ga uključim. Tako da, evo ga. I evo, mašina je završila. Jastuci su beli kao sneg i kao što vidite, uspela sam da skinem i one fleke od drvene boje, a i pufnasti su lepi, nisu se onako zgrudvali. Zimix
sušim u mašini za sušenje, a tada ubacim obavezno ovu lopticu kako bi jastuci bili rastresiti. I malo nakapkam par kapi eteričnog ulja lavande kako bi još lepše mirisali, jer svi znamo da lavanda umiruje. Kada jastuke ne želim da operem, već samo da ih malo osvežim, onda naravno skinem, operem navlaku, a jastuk stavim da stoji malo na suncu i da se prosto izvetri. I to je super da onako osvežite jastuke, a ako ne želite da ih operete. E pa, dragi moji, ja se nadam da će vam ovaj video biti od koristi. Pišite mi u komentarima kako vi perete jastuke, kako skidate one fleke. Verujem da će mnogima biti od koristi, možda baš vaš komentar nekome znači. Vas puno pozdravljam i želim vam sve najbolje. Lajkujte, komentarišite, delite. Ćao!